Ono što je za novinare metodologija, za IT stručnjake algoritam, a za porodice kažu recimo kuvanje čaja. Sve ima precizne korake i ništa se ne preskače. A moji gosti ne preskaču ni nagrade na svetskim takmičenjima iz algoritama. Studenti računarskog fakulteta Aleksa Plavšić, Aleksa Milisavljević i Pavle Martinović su pored mene, a imaju i dobar razlog za to. Dobar dan. Dobar dan. Je vam dan ili vam je jutro? Malo imaju tremu, ali sad ćemo mi naravno i to da rešimo. Dakle, na regionalnom takmičenju krajem oktobra u Bukureštu bili ste treći. Ko je bio bolji i zašto? Mi smo bili u Bukureštu, bila je 101 ekipa. To su uglavnom ekipi iz regiona. Od nas je bila bolja jedna ekipa iz Rumunije i jedna ekipa iz Ukrajine. U principu mi smo rešili isti broj zadataka kao oni, ali su oni malo brži bili u tome. Znači samo je do brzine bilo, je li tako? Tako. Dobro. Jedina ste naša ekipa koja se plasirala na naredno takmičenje koje je u Moskvi. Kako je to takmičenje? Najveće, najbolje? Pa to je najveće svetsko takmičenje studenata. Tu dolaze timovi sa svih kontinenta, dolaze timove iz Amerike, iz Britanije, sa najpoznatijih svjetskih univerziteta, MIT-a, Cambridge-a, Oxford-a. Dolaze dosta timova iz Rusije, konkretno tu je najveća konkurencija među timovima iz Rusije. Oni su osvajali to takmičenje prethodnih 7-8 puta. Pa kako onda mi možemo, tako da kažemo, da im doskočimo? U čemu će biti vaša tajna? Ček da preračunam, jel? Da, da, to, to. Pa sad, da li uopšte je moguće doskočiti njima, to je već veliko pitanje. Mi, naša tajna, mislim, ne možemo mi da otkrijemo tajne kojima su oni bolji od nas. Mi možemo se trudimo da ih stignemo i da se ovako vredno radimo i da pokušamo na to što... Na pamet i na rad da dostignemo ono što... Ali ste se i pripremali u Moskvi, je li tako? Kako su izgledale te pripreme? Tako je, bili smo u Moskvi prethodnih 10 dana. Tu smo radili sa neka takmičenja sa drugim timovima iz Rusije. Upravo, kao što je rekao Pavel, najbolji timovi su iz Rusije i prethodnih 5-6 puta su oni osvajali to takmičenje. Tako da smo imali prilike da uporedimo neko znanje sa njima. Bilo je 60-ak timova, 7 dana takmičenja. Šta je bilo najkorisnije na ovim pripremama? Pa najkorisnije je bilo to što smo se još uvežbali kao tim. Videli smo kako možemo da se uporedimo sa ostalim timovima iz drugih zemalja koji su baš dobri. I saznali smo dosta novih, da kažemo, fora koje se koriste u algoritamskom programiranju. Ko je od vas završio matematičku gimnaziju? Nas dvojice smo završili. Ja sam završio u Kragujevcu, istureno odeljenje. Istureno odeljenje, dakle, opet ima veze naravno sa matematikom. Nekako ste nas navikli da mlađi pobeđuju svuda gde odu, posebno kad je reč naravno o ovim brojkama. Šta je vaša prednost? Dakle, malo pre ste rekli, pokušat ćete na znanje da dođete negde do samog vrha, ako ne prvi, naravno, među prva tri mesta. Dakle, šta možete da istaknete još kao vašu prednost? Pa mi smo u suštini nismo velika zemlja i sad to može se interpretira kao mana, ali također može se interpretira kao prednost, gde smo mi svi koncentrovani u par velikih tačaka gde se skupljaju ljudi sa velikim entuzijazmom i velikim znanjem, čak i pre fakulteta, kao što je pomenuta matematička gimnazija ili Kragujevačka. Tu su sve ljudi, većina ljudi su najbolji u svojim školama i onda dođu na fakultet i tek tad vide šta je, koliko znaju, u stvari koliko ne znaju. Da, kakvi se ljudi ima. A ovde smo prvo u matematičkoj gde ima ljudi koji znaju isto ili bolje od nas, pa onda smo na fakultetu, sve to samo nastalje, već znamo šta nas očekuje i već dosta uigrani dolazimo na to. Kako izgleda to takmičenje? Dobijete šta? Zadatke? Kako izgleda to? Mi konkretno dobijamo 10-11 zadataka. Svaki zadatak ima tekst problema u kome je opisano šta želimo da uradimo, treba da ispoštujemo određena ograničenja, to znači da naš program radi dovoljno brzo i korektno i mi onda pokušavamo na jednom računaru da rešimo što više zadataka i onda tu naravno ima neke strategije, iskustva u rešavanju, mi se podelimo prema nekim oblastima kome šta više odgovara i onda izračunamo na kraju koje je naše. Znači podelite se, kad dobijete zadatak, onda taktički se podelite, onda zajedno na kraju dođete. Pa ima 12 zadataka, uglavnom svako dobije po 3-4 da čita i onda procenimo ko je najbliže nekom rešenju, šta je najlakše uraditi, šta cijenimo da će najbrže, koji zadatak ćemo najbrže završiti i onda ta osoba uzme da kuca zadatak i posle tako nastavljamo da rešavamo. Je li ta brzina zavisi od vas ili malo i do računara ili svi imaju te iste, da kažemo, uslove? To mora da bude isto?
Pa mora da bude isto, je bilo fair takmičenje. Sad te pitam, da. Oni se valjda truje da bude što pravednije, ali ako to ne uspevaju, svi programi se testiraju na istom računaru. Sad mi radimo našom računaru, ali kad iskucamo rješenje koje smatramo da je tačno, i to pošaljemo njima i onda oni provere da li je to okej. I tako je postignuto to da je svima. I vas trojica ste tim, je li tako? Tako. Da vi nam lepo sada odete i donesete nam medalju sa tog takmičenja. Ja vam to želim. Evo ću to pokušati da nekako preračunam, izračunam. I za kraj ne kažete ko je od vas najbolji, zato što ste vi specijalista. Mislite u tim? Da. Konkretno svi rešavamo zadatke, ali Aleks i ja više se trudimo da kucamo, dok Pavle, da kažem, zna više nekih matematičkih stvari koje on pokušava da reši tokom takmičenja. Vidimo, ide, kad hoće da odgovori, prvo sačeka, pa onda odgovori vi to odmah. Ali dobar ste tim. Kada putujete? Takmičenje je krajem juna finale. Dosta se očekuje dalje priprema, neki možda još kampovi i rad. Šta bi bila vaša novogodišnja želja? Pa ne znam, ima puno želja. Neki vezane za takmičenje, neki ne vezane za takmičenje, ali nećemo da delimo nikakve ambicije za slučaj da se ne obrukamo slučajno. Nećete, niste se obrukali samim tim što ste jedini tim iz Srbije koji je ušao na ovo takmičenje. Tako da, to je kao sportista kad ode na olimpijske igre. Znači, veliki uspeh što je uopšte i došao do olimpijskih igara. Je li tako? Hvala lijepo. Može. Hvala što ste govorili za jutarnji program. Hvala. Razbili smo tremu. Okej, bilo. Spremni smo za takmičenje. Hvala.